Šta smo na ovaj način dobili, a da li smo nešto izgubili kada ste vaše kolege i vi ovaj poligon priveli nameni? Evo, ovaj poligon od 25. oktobra pravilnikom mora da bude ograđen, mora da ima pristupne rampe za ulaz i izlaz na poligonu, ne smeju druga vozila da ulaze na poligon dok se odvija obuka i polaganje. Samim tim mi smo stavili ove barijere i rampe gde ćemo da spustamo, da zatvaramo saobraćaj dok se na poligonu vrši obuka i polaganje. Samim tim ne može da bude izvedena ni jedna poligonska radnja u saobraćaju. Do sad je polazak na usponu gde nam je do sada bio, na katastarskoj parceli koja se vodi kao ulica sa slabim intenzitetom saobraćaja. Od 25. oktobra ne možemo ni jednu poligonsku radnju više da radimo na ni jednoj ulici, tako da smo morali ovaj montažni uspon, kao što vidite ovde, da napravimo. Mi smo se organizovali, u Pirotu ima 7 autoškola, svi su učestvovali podjednako, svi nosimo troškove podjednako da ispunimo uslove za dalji rad od 25. oktobra. Da li ste u potpunosti ispunili uslove? Šta ste ovim dobili? Ko može da polaže ovde, a ko ne? Od 25. oktobra nastavljamo sa obukom i polaganjem za B kategoriju, AM, A1, A2 i A kategoriju. Izgubili smo F kategoriju, C i CE kategoriju, zato što na ovom poligonu ne mogu da se nacrtaju ove poligonske radnje. To je privremeno izgubljeno, ja se nadam da će opština da da neku parcelu da nađe kako bi nacrtali te radnje poligonske, da može i te tri kategorije da se nastavi. Ali trenutno staju od 25. sa radom.